Dobrodošli u Stanine recepte. Pošto nam se bliži Uskrs, ja sam odlučila danas da napravim predlog jedne uskršnje pogače, pa ako vam se ona dopadne, možete i vi da je napravite. Od sastojaka mi je potrebno jedno jaje, 450 g brašna, pola svežeg kvasca ili 20 g, jedna kašičica šećera, 2 kašičice soli, 250 ml toplog mleka, onda 100 g putera, ne rastopljenog, već čvrstog iz frižidera jer ću ga rendati. I ovde imam za posipanje susam i treba će mi još jedno žumance, jedna kašika mleka za premazivanje. Ovde sam pripremila i drvena jaja. Onda će mi trebati ovako jedna folija kojom ću obložiti ta jaja. I jedan ovako kalup koji sam obložila papirom za pečenje, 28 cm prečnik. Pa krećem sa pripremom. Ostavit ću sat vremena da se ovo testo diše. Posle sat vremena testo je poraslo i idemo dalje. To ću ostaviti sada da stoji još pola sata. Jedno žumance, malčice mleka, pa ću premazati. Posuću susamom i ide na pečenje. Sada ona ide na pečenje.
Evo je. Pekla se 30 minuta na 180 stepeni. Ostavit ću da se dobro ohladi. Fenomenalno miriše. Evo ovdje imam rastopljeni puter, pa ću malo samo premazati da se sija ove delove koji nemaju sus. Ona ovako izgleda. Prelepa je, prelepo miriše, a i preukusna je. Mekana. I to je bilo to od mene za danas. Mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. A ja vam želim srećne predstojeće praznike. Pozdrav!